Danas pričamo o našem najvećem organu, o koži. Stanje i izgled kože utiču na celokupno zdravlje kao i na kvalitet života, naročito kada postoji neki problem. Sa nama je danas Nevena Rafailović, specijalista dermatovenerologije. Nevena, šta radi jedan dermatolog? Dermatolog pre svega se bavi lečenjem kože, zatim kose i noktiju, odnosno to je njegov nekako predmet interesovanja, ali tu je i venerologija, jer svaki dermatolog je ujedno i dermatovenerolog, odnosno i lečenjem, dijagnostikovanjem i lečenjem polnoprenosivih bolesti. E sada, što se tiče same kože, svi već znamo da je koža najveći organ našeg organizma i jedan od najtežih organa. Nakon njega je jetra. Tako da koža, ali nekako zaboravljamo koliko je u stvari koža značajna. Uvek se nekako baca akcenat na taj estetski moment kože i dana, u današnje vreme većina nas smatra da nekako možemo i sami neke promene na koži da lečimo, jer nam je nekako dostupna. Mi je gledamo, možemo da je sami pregledamo, bar tako mislimo, iako možda nekad ne znamo šta gledamo. Tako da je jako bitno da znamo kada se javljamo dermatologu, a da ne eksperimentišemo previše sami. Možda pre nego što nastavimo, bilo zgodno da objasnimo koje su tačno sve uloge kože i kao i kose i noktiju, zašto mi to imamo. Pa, uloga kože je zaista višestruka. Znači, to je i termoregulatorna, zaštitna, barijerna, ali i senzorna. Svi znamo da u koži, znači posebno u tom središnjem sloju kože, odnosno u dermisu, postoje brojni senzorni organi koji nam omogućavaju da imamo kontakt, neki prvi kontakt sa spoljašnjim svetom. Znači tu su receptori za bol, za pritisak, hladno, toplo i tako dalje, ali isto tako kao što sam rekla, zaštitnu ulogu, to znači da ona je bukvalno pokrovni neki omotač celog našeg organizma i štiti naš organizam od svih spoljašnjih uticaja. To znači i od fizičkih, hemijskih agenasa, od mikroorganizama i štiti naš organizam od dehidratacije. To je posebno značajno i dolazi do izražaja, na primjer, evo, današnje, kada je leto, kada pregorimo na suncu, prvo što gledamo je da dovoljno se hidriramo, jer upravo kad je narušena kožna barijera, naš organizam može prilično da propati i da dehidrira. Malo pre si pomenula dermis i to je jedan sloj kože. Da li nam možeš malo detaljnije objasniti ove druge slojeve kože i ono što bi bilo značajno za dalju priču? Ono što treba da znamo, to je da koža ima ta tri osnovna sloja, odnosno epidermis, koji predstavlja taj orožali sloj, da ne kažem mrtvi. Nije to tako mrtva struktura kao što mi mislimo, ali to je neki prvi sloj, spoljašnji omotač naše kože, zatim dermis, koja je jedna življa struktura u kojoj, kao što sam rekla, se nalaze, znači, pored svih ovih senzornih organa, nervnih završetaka, i krvni sudovi, i limfni sudovi, zatim dlaka i znači svi neki procesi upravo se najviše tu dešavaju. Znači kada pričamo o starenju kože, tu je bitno spomenemo da se upravo u dermisu nalazi hijaluronska kiselina, kolagen, elastična vlakna, to je ono što daje turgor i jedrinu našoj koži, ali je također značajna za sve druge funkcije i za komunikaciju između epidermisa i dubljih slojeva. I imamo hipodermis koji je u stvari jedan, mogu slobodno reći, buffer, znači, odnosno on ublažava sve te pritiske na dublje strukture, na mišiće, na fascije i slično, i ujedno je i toplotni izolator. Znači, sastoji se pre svega od masnih ćelija, tako da koža je jedna dinamična struktura i nije tako, kako bih rekla, inertna, neki inertan omotač, već prilično nekako svi ovi slovi komuniciraju između sebe i itekako se i opšte zdravlje organizma oslikava na toj koži.
Moram da se vratim na jedan termin, a to je turgor. Ja sam zaboravila šta je to, bukvalno. Verujem da će većina ljudi da se pita kao, pa da ne googlamo, da nam malo to objasniš. Pa turgor u smislu jedrine te kože, da. Znači kada pritisnemo, jel, kada koža se odmah vraća u početni položaj, to nam je turgor jedrin. Kože. Sviđu jedrin. Se. Više da. Jedrin. Da. Odmah sam zamislila nešto strašno. Ne. Malo pre si pomenula da... ljudi jako često sami procenjuju stanje svoje kože. Ja sam nekada isto bila taj čovek. I generalno, da li postoje neke smernice kada je vreme da se javimo dermatologu odmah? Ili... Suštinski, jednom godišnje bi svako od nas trebalo da poseti dermatologa bez obzira da li smatra da ima neki problem ili nema. Jer postoje određene promene na koži koje nama možda ne izgledaju toliko problematično ili možda postoje na našoj koži godinama, pa mi onda pomislimo da je to nešto što je normalno, čim nam ne pravi neki problem, ne boli nas. A nekad baš to kad ne boli može da bude najveći problem. Tako da isto tako, znači jednom godišnje neophodno je da se upravo pregleda cela koža zbog prevencije melanoma, ali i zbog nekih drugih promena nekad ljudi se prilagode isto nekim stanjima i misle da se to ne leči. Znači, neko ko, na primjer, ima neki srednji ili umereni oblik akni i ima ga godinama, ja to vrlo često srećem, na primjer, u svojoj praksi, pogotovo muškarci, na primjer, imaju akne 20 godina na leđima. I jednostavno su se prilagodili i smatraju da je to potpuno normalno. I skoro sam imala mušku osobu 45 godina, koja je uredno bila na terapiji roakutanom i trajno rešila svoj problem s aknama na leđima. Tako da, zato je neophodno zaista jednom godišnje otići prvenstveno zbog zdravlja, a onda i zbog nekih stvari koje možda nisu veliki zdravstveni problem, ali ipak koža, to vraćamo se na početak, ima i tu sociološku, odnosno taj estetsku funkciju, jer ipak je koža negde naš prvi kontakt sa drugim ljudskim bićem. I mi negde procenjujemo, hteli to ili ne, na svesnom ili ne, podsvesnom nivou, drugu osobu na osnovu izgleda kože. Pomenula si melanom i akne, pa da li je možda sada zgodno vreme da pomenemo koje su češće dermatološka oboljenja, koje su njihove karakteristike i kako bi ljudi lakše razumeli o čemu pričamo? Pa kada smo spomenuli akne su suštinski osme po učestalosti, znači što se tiče svih oboljenja na svetu, ja čak mislim da su i nešto češće, jer bukvalno retko koja osoba sa kojom razgovarate ne postoji da nije imala, znači, u nekom trenutku neku formu akni u svom životu. Pa nekad, ok, najčešće je to u adolescenciji, između 18. i 25. godine, ali često vi imate žene koje imaju 40 plus godina, koje imaju i dalje neki problem sa aknama. Tako da akne su definitivno na prvom mestu, melanom da, i on je sve više u porastu, nažalost. I pored zabrane korišćenja solarijuma u mnogim zemljama, kod nas je to i dalje, koliko znam, je li tako, ograničeno na 18 godina. Po meni bi trebalo zaista, jer ako se zna da to najviše dovodi do nastanka melanoma, pored naravno nekontrolisanog izlaganja suncu, trebalo bi u potpunosti ukinuti. Ali melanom i dalje je veliki problem na koji možemo da utičemo našim ponašanjem i određenim zakonima koje je moguće doneti. I kada govorimo o melanomu, odnosno o kanceru kože, treba da se osvrnemo na to da je izlečiv, da su prognoze jako dobre ako se otkrije na vrijeme. Baš tako. Znači, dermoskopija kao jedna, pa ne mogu da kažem, podvrsta dermatologije, ali bukvalno se negde izdvaja kao zasebna grana. To je pomoćno dijagnostičko sredstvo, odnosno način dijagnostikovanja melanoma i drugih karcinoma kože. Zahvaljujući dermoskopiji koja je toliko uznapredovala, mi danas možemo bukvalno melanom da uhvatimo u samom početku sa svega 3 mm veličine. To je negde 2-3 mm je najmanji melanom do sada uočen pomoću dermoskopije. Tako da ranije, na primjer, ABCDE, ako se sećate, pravila i jeste. Jedno od tih slova je D kao dijametar. Po to nekoj američkoj klasifikaciji ranije je to važilo za svaku promenu koja je već od 7 mm. Davno je to prevaziđeno. Sad znamo da taj melanom može biti uočen i vrlo, vrlo rano i kada je dosta manji.
Meni se dešava da ljudi često kažu, ja, imam gomilu nekih čudnih mladeža, ali me je strah da odem da ih ispitam. E sad, šta bi značilo, koji su to mladežne koje treba posebno obratiti pažnju? Suštinski, ima to ljude koji imaju takozvani sindrom displastičnog nevusa. Znači, ima to ljude koji zaista imaju veliki broj mladeža koji zaista svi čudno izgledaju. I to je, tako se i zove, znači sindrom displastičnog nevusa. Šta znači displastičan? Znači, malo je drugačiji, malo je neobičan, vuče nas onako i kad gledamo ga okom i dermoskopom, da nešto tu u toj strukturi nije baš regularno, ali hvala Bogu danas postoje određeni, opet pored dermoskopa, i određeni složeni sistemi za monitoring, znači za praćenje ovakvih osoba i ovakvih mladeža, zove se PhotoFinder. Tako da na taj način mi možemo da skeniramo bukvalno i pohranimo te slike, znači svakog pojedinačnog mladeža od te osobe, i ukoliko je potrebno 6 mjeseci ili godinu dana, ta osoba uvek može da pomoću tog kompjuterskog sistema, koji je dosta negde malo i napredniji nego naše subjektivno oko koje posmatra, on ukaže na promjene koje su se desile i ukazuje, znači, šta je potrebno ukloniti. Ja sam zora, ovo ima i kod nas. Da, ima. Kad si pomenula dermoskopiju, imam utisak da ljudi zamišljaju da je to nešto komplikovano, strašno. Ne. Ja sam skoro bila na pregledu. Ne. Idem redovno, jednogodišnje. Aplauz. I to je mali aparatić, kako sam ga ja doživjela, i samo ti to lepo pregledaš detaljno, ali kažem, nije ništa strašno, trajalo je, ne znam. Ne boli. Ne boli ništa, sediš, smeješ se. Pa najprostije rečeno, to je složena lupa sa LED svetlom. Da. Znači, ali jedna malo naprednija složena lupa koju sad mi možemo do duše i da na određeni način da uz pomoć našeg iPhona najčešće ili nekog drugog telefona da povežemo i da opet uslikamo i opet kažem pohranimo, jel, ne znam kako drugačije to da kažem, sačuvamo fotografiju, to je neke sumnjive promjene, pa eventualno da ispratimo za 2-3 mjeseca, za 6 mjeseci. Tako da, da, danas je dermoskopija postala prilično napred. Da, i jednostavno. I jednostavno. Eto, da pomenem, da podsjetim, znači jednom godišnje pregled bi bilo idealno. Osim ako on dermatolog ne kaže drugačije. Da, ali kao za regularno, jest. Jer posebno ove osobe sa sindromom displastičnog nevusa, one bi trebalo nekad i češće ukoliko postoje te sumnjive promjene. Imam jedno, možda bez veze pitanje, ali da li UV zračenje, odnosno prekomerno sunčanje, prouzrokuje u nekim ranijim životnom periodu, prouzrokuje veći broj mladeža, ili je to mit? To mi samo... Ne, to nije mit. Znači, dobro se zna da osobe koje su u detinjstvu i adolescenciji bile više izložene UV zračenju i, kako mi kažemo narodski, pregorevale češće na suncu, kasnije imaju mnogo veći rizik od nastanka melanoma. Isto tako, dobro si primetila, znači i sami mladeži, negde mladeži, tu se autori negde sukobljavaju da li rastu negde do 30. ili 40. godine, ali tu negde do 40. godine se negde i toleriše nastanak novih mladeža, ukoliko on je dermoskopski, klinički deluje u redu. Da, ali je zanimljivo, zato što, na primjer, u mom slučaju, uopšte nema mladeže po nogama, to je ono kad smo bili klinci pa se kupaš ceo dan i ne izlaziš iz vode, a gore pa, baš, dobro, mislim, ne znam, to je samo kao... Jer sam, da, jer sam tebe pregledala, to nisu sve mladeži, već su i neke pigmentne promjene. Da, od sunčanja. Jeste, od kroničnog izlaganja sunca. A ja imam možda onda jedno jako glupo pitanje, ali šta... Nema glupih pitanja. Ali šta su mladeži, kako zapravo oni nastaju? Mladeži su u stvari benigne tvorevine, takozvani, benigni tumori. Mi to zovemo, jel, svaka promjena na koži koja se malo izdiže, mi to zovemo tumorom. Znači sad ljudi dobro to misle čudni, da je dobro ljudi dobro čudna tvorevina. Jeste. Tako da su oni potiču iz te neuralne kreste i tako dalje, znači i imaju to embriološko poreklo zajedno sa
centralnim nervnim sistemom, što je onako isto interesantno. I ne treba zaboraviti isto tako da gde sve postoje melanociti. Da, to nisam rekla, znači melanociti. Suština je u melanocitima. tako da sve vrijeme pričamo o njima. I ne treba zaboraviti gde sve u stvari postoje melanociti. Znači da to nije isključivo u koži, da nije isključivo koncentrisani melanociti u mladežima, već postoje i u meningama, znači, odnosno moždanim opnama, i također u irisu, odnosno dužici oka. Tako da to je ono što često zaboravljamo i isto tako, to pošto spomenuli smo kožu, a kosu i nokte nismo, naravno da postoje melanociti i ispod naše nokatne ploče, što je sad posebna priča kada razgovaramo o UV lampama koje se koriste za trajne gel lakove, gelove i tako dalje, i tom sad usmerenom zračenju kože, oko naših nokatnih ploča i ispod naših nokatnih ploča, da. Tako da skvamocelularni karcinom i melanom je sada u porastu upravo zbog primene. Znači, upravo su melanociti ti koji su osjetljive ćelije i dolaze do njihovih promjena. Okay. Melanociti su ćelije kože. Ćelija je osnovna građevinica svakog živog bića. Yes. Šanis. Da, ali to je jako zanimljivo što si pomenula za gel lak. Da. I to ćemo možda u jednom momentu malo detaljnije da obradimo tu tematiku, jer je porastu. Evo, za oni koji gledaju, ja sam pokazala malo pre svoju ruku, imam. I interesantno je spomenuti, pored melanoma, izvini što te prekidam, i taj, sad sam ga spomenula, skvamocelularni karcinom, ljudi u stvari možda i ne znaju šta je to. To onako nekad može da izgleda kao isto, kao neki ekcem, ali onako nekako koji ružno, nikako ne zarasta, nikako nekad krvari, pa se stvara neka krastica, pa da, to onako može da... To sam na primjer primijetila kod devojaka koje rade to. To je drugo. Aha. To se zove iritativni ili kontaktni dermatitis, koji, znači, jednostavno te neke supstance sa kojima te dolaze u kontakt, koji su malo agresivnije, znači one imaju ili, kažem, iritaciju, znači kožna barijera je narušena, pa te supstance dodatno iritiraju kožu, ili imaju alergijski kontaktni dermatitis, znači da imaju alergijsku reakciju na aceton, na primjer, ili neki gel i slično. Zaključak ovoga sada svega jeste, ukoliko primetite neku promjenu, obratite se dermatologu. Pa ne, jeste. Bez panike, ali ili eto, na toj redovnoj kontroli samo poentirati i pokazati gde se šta nalazi. Ja bih voljela onda, kao što smo objasnili na mladeži, da možda prvo da objasnimo i akne. Jer to je nešto što se često koristi, ali zapravo šta su tačno akne? Akne suštinski predstavlja jedno inflamatorno oboljenje, takozvane pilosebacelna jedinica. Pilosebacelna jedinica je lojna žlezda, znači jedno klupko, jel tako, sa njom pridruženom dlakom. Gde to imamo? Na čitavom telu. Gde najviše imamo tih pilosebacelnih jedinica koje su vezane hormonima, u vezi sa hormonima, pre svega androgenima, muškim polnim hormonima. To je regija lica, zatim presternalno, odnosno regija dekoltea, i interskapularno, odnosno između lopatica. Također, gornji deo leđa, znači ramena i tako dalje, ali ovo su negde najčešće regije. E sada, ono što je bitno u stvari uvek podvući je da su akne oboljenje. Znači, kada neko ima akne, trebalo bi uvek na prvom mestu da se javi dermatologu. Isto tako, vrlo često ljudi ne znaju, kaže, imam bubuljice, ali nemam akne. Bubuljica i akna su isto. Ili, nemam komedone, ali imam mitisere. Mitiseri i komedoni su isto. Mi imamo različitu vrstu, podtipove akni, tako da nisu samo nodulocistične, znači one krupne akne, kad neko ima velike zapaljinske procese na licu ili na drugim delovima tela, akne, već akne mogu biti onako prilično sitni komedončići po celu, kad kaže ubrusio se, po čitavom licu. Ali, s druge strane, pošto doskoro je na društvenim mrežama vladao jedan trend da se lice
umiva jednim šamponom da bi se rešio takozvane fungalne akne. To pritom ne postoji taj naziv, to je pitriosporum folikulitis, znači uzrokovan jednom gljivicom koja normalno se nalazi na našoj koži i u nekim slučajevima kod osoba koji imaju masniju kožu može da se prenamnoži. Znači, sad malo digresija, ali to isto, to nisu akne. I onda ako počnemo da samo inicijativno lečimo nešto što mislimo da su akne, možemo samo da pogoršamo stanje. Znači, jako je bitno da znamo da je to oboljenje koje treba prvo neko da dijagnostikuje. Pa tek onda da leči, a ne da se mi tu sad prvo javimo kozmetičaru, pa možda nekome ko se malo bavi estetskom medicinom, pa će malo i da te akne zaleči. Znači, dermatolog je taj koji zaista 4 godine uči na koji način da leči različita oboljenja, a između ostalog i akne. I to nakon osnovnih studija, samo da se razumemo. Znači 10 godina minimum. 10 godina, da. A da li postoje neki od faktora koji utiču na akne u smislu hormona, ishrane, proizvoda? Da, akne su uvek multifaktorske. Znači, mi to volimo tako da kažemo i nekako lečenje akni je uvek sa više strana. To znači, genetika je vrlo značajan faktor. Uvek pitamo pacijenta da li je neko u porodici, otac, majka, tetke, ujaci, stričevi, da li je neko imao neki ozbiljniji oblik akni. Da li su možda pili roakutan? To sad, koliko ljudi znaju šta je roakutan, znači jedan ozbiljniji lek za lečenje akni. Da li su možda bili hospitalizovani zbog akni, jer i to se isto dešava, to isto malo ljudi zna. Nekad je zaista neophodno da se ta osoba isprati i da se daje ozbiljnija terapija za akne. Dalje, ishrana kao vrlo značajan faktor, jer se zna da takozvani zapadnjački način ishrane, znači brza hrana, prosti šećeri, sokovi i tako dalje, i te kako doprinose nastanku akni. Hormonski disbalans koji je danas sve češći i kod, evo, najranije, na primjer, ozbiljni hormonski disbalans i insulinsku rezistenciju sam dijagnostikovala kod devojčice od 12 godina, koja tek što je ušla u pubertet, tako da to je sada sve češće. Opet, ja lično optužujem hranu za to, koja sve više i nekih spoljašnjih, znači unosimo hormone koji remete rad naših žlezda, tako da mleko, ali to je sad posebna tema. Akne su inače i lečenje akne je moja velika ljubav, tako da mogli bismo naširoko naveliko da pričamo o tome. I naravno, prisustvo propionibakterijum acnes, odnosno kutibakterijum, sad je novo ime. Acnes, znači, koji sad, to je sad jedan, kažem, međusobni uticaj hormona, bakterija, zapaljenskog procesa, insulinske, kažemo, opet tog... Pikovi, glukoze u krvi. Jeste. I insulinu sličnog faktora rasta iz mleka, ali kažem, to je sad već neka druga tema. Biće prilike da pričamo i o tome, ali ja bih sad pomenula i neke kožne bolesti koje izgledaju onako malo, ja ne znam sad kako da se izrazim, ali bolesti poput psorijaze. Psorijaza, seboreja, ja tu ni ne pravim sad neku veliku, ja ne pravim razliku, ali te bolesti izgledaju kao da su bezopasne, a meni se čini da su opasne, ne znam. I uglavnom mislim da ljudi imaju strah da dodirnu osobu koja ima psorijazu, jer misle da će to da pređe. Pa, da, postoji... Prvo, šta je psorijaza? Da. Pa onda malo da razbijemo te... Dobro, uglavnom ljudi već negde znaju šta je psorijaza, znači znaju da je to neko oboljenje, jel, zapaljensko, gde imamo te izražene naslage mrtve kože, jel, na površini kože, pa čak vrlo često i u kapilicijumu, znači koža glave obuhvaćena. Znači, šta se dešava kod tih osoba? Neki, mi to kažemo, turnover kože, odnosno taj keratinocit, ćelija kože, da bi dospela iz tog bazalnog sloja pa skroz do površine da postane onaj mrtvi keratinocit u epidermisu, otprilike taj turnover kože traje oko 28 dana. Kod osoba sa psorijazom to se desi nekad i za 24 sata. Vrlo često za 48 sati. Znači, zato ne stigne mrtvi sloj
ne stigne da se odlepi, takozvana deskvamacija, i onda imamo te kao onako kruste, jel? Nisu kruste, ali tu mrtvu kožu koja se nalazi na površini. Vrlo često ono što smo pričali, znači koža ima taj sociološki moment i negde evolucijski ljudi su navikli da kada vide nešto neobično na površini kože kod druge osobe, da pomisle da je to nešto infektivno, da može da utiče, jel, na njega, da ga zarazi i tako dalje. Znači, odmah da razjasnimo, psorijaza apsolutno nije zarazna. Znači, ne može preći na nekog drugog, šuga jeste. I ono što je zanimljivo jeste da postoje slučajevi, i to dosta slučajeva, šuge u Srbiji. Da. Ne znam da se smanjilo, bilo je jedno vrijeme baš čudno. Nije se smanjilo. Ja kad sam to saznala, baš mi je bilo onako neprijatno. Je li moguće? Nemam baš svakodnevno u svojoj praksi, ali par puta mesečno. Da. Da. I mlađe osobe, pritom da razjasnimo, to nije sad uvek povezano sa higijenom ljudi. Znači, šuga je i polno prenosiva bolest. To malo ljudi zna. Tako da možemo preneti. Znači, potrebno je blizak kontakt koža na kožu, baš samim pozdravljanjem nećemo dobiti šugu, ali ako spavamo u posteljini zaražene osobe, hoćemo. A kako neko da zna da ima šugu? E, vrlo interesantno pitanje. Good point. Vrlo interesantno pitanje. Ne, ovo je bilo, aplauz sam htjela, zbunila se. Interesantno pitanje je zato što nekad, posebno kod čistih, mi to kažemo čistih osoba, znači osoba koje vode računa o higijeni, te promjene na koži nisu toliko vidljive. I to je nešto što može da zavara i ljude i dermatologe, ali im postoji jedno pitanje koje mi uvek postavljamo. Mi to kažemo, to je patognomonično, znači vrlo specifično za to oboljenje. Glasi ovako kao, da li se vi budite noću zbog svrapa? Znači, da li vas taj svrap budi iz sna? I druga stvar, da li se osobe koje žive sa vama također češu? Znači, to su dve stvari, nije jedna. Da, da, da. Ali u suštini postoji terapija i to se izleči i za sve, za većinu dermatološka. Postoji terapija i to se izleči, ali iskreno nekada to lečenje traje jako dugo, jer podrazumeva razne neke postupke i korake koje ljudi ne ispoštuju uvek, a to je od dezinfekcije, pranja, znači svih stvari sa kojima su bili u kontaktu, do toga da se ne nose platnene papuče, jer tu se šugarac, znači u svim toj tkanini se zavuče. To je nekad jako zaludno i jako dugo traje, nekad po više nedelja i više meseci. Da. Jovana je zanemila. Svaki put kad se počeš, sam sledeći put stresu. Ne, ovo već je krenulo kao, svrab, kao placebo efekat. Ali eto, samo da poentiramo da je jako važno koliko je dermatolog važan i kad god imamo neku promjenu da ne radimo to sami. I često preskačemo kosu i nokte. Ja mislim da niko ne ide kod dermatologa zbog toga. Naprimjer, kada se desi gljivica na noktima, kada se pojavi, to ljudi nekako sami pa guglaju, pa apoteka, a kosa pogotovo. Za kosu pogotovo. Opadanje, to će prvo da krenu sa raznim nekim stvarima, pa će tek onda kad vide da je baš problem, da se jave godinama kasnije. Da, ljudi u stvari ne znaju da se vrlo često, baš tako, da se dermatolozi bave kosom. Znači, svaki vid proređenja, opadanja kose, stvaranje gnojanica, znači na koži glave, što je isto relativno čest problem, to su razna neka oboljenja, gljivična oboljenja, kože glave, znači i kose, isto su prisutna. A što se tiče gljivice na noktima, barem jednom nedeljno nama se dešava poziv gde pitaju da li se kod vas ja kao, kao dermatolog time bavim. Tako da definitivno ljudi ne znaju čime se sve dermatolog bavi, a to je definitivno nešto što treba i pregledati. Spomenuli smo malo prije melanom nokte i tako dalje, ali zašto su koža zašto su kosa i nokti između ostalog bitni za pregled? Jer dermatolog kad vas kompletno pregleda, uključujući i kožu, kosu i nokte, može dosta toga da nekad zaključi o vašem sveukupnom zdravlju. Znači, može da zaključi da imate, na primjer, ozbiljan oblik anemije i da niste uradili gvožđe, feritin i tako dalje, znači neke analize, ili može da posumnja
kada sve to onako uzme u obzir, može da posumnja da imate problem sa štitastom žlezdom. Isto ljudi ne znaju da nekad jedan od prvih znakova određenih maligniteta, i to čak 10 godina pre nego što se dijagnostikuje malignitet, znači upravo može da bude nastanak velikog broja seboroičnih keratoza na koži. Mm-hmm. To ima i neki naziv, neki laser trela znak. Znači, to su neke paraneoplastične dermatoze, kažem, i sve to nešto može da se manifestuje na noktima, na koži, na kosi. Tako da je to nešto, da, što treba definitivno shvatiti da dermatolog sve to pregleda. Da, zanimljivo. Mm. Ovo je upravo postala najstresnija epizoda koju smo ikad snimali. Što? Meni je baš super. Kao šta će sve da mi izađe na koži? Ne, iskreno, ja sam u zonu kad mogu da dođem na pregled. Ne, mislim da je sad možda skoro da prođemo kroz to da generalno ljudima instinkt da pre nego što se jave dermatologu prvo će pogledati šta ima na Googlu, šta ima na TikToku, mm, Instagramu, šta i ono, gde god mogu da nađu. Kao. I da li hoćete da možda prodiskutujemo neke od trendova koji sada važe na društvenim mrežama? Može. Ono kao stvari koje će ljudi da urade pre nego što se jave dermatologu. Da, može. Ko će da počne? Evo, meni je prvi ovde stavljanje paste za zube na akne. Dobro, to je stari trend. Stari, to je stari... Old timer. Da, isprobani trend i dan danas. Znači, ja pamtim, na primjer, svog kuma, koji je bio odrastao čovjek, koji izlazi iz toaleta i oko nešto belo. Ja ga pitam, šta ti je to? Kaže, pa izašla mi neka bubuljica pa sam stavio. Tako da ja ne znam zašto, znači još tada, ja sam možda imala 7 godina. Tako da taj trend mislim da postoji jako dugo, ali ja ne znam, pasta za zube, sam naziv kaže, to je nešto što se koristi za higijenu, usne duplje, zuba, znači abrazivno sredstvo koje samo može dodatno da dovede do iritacije i većeg zapaljenskog procesa na koži. Tako da... To precrtajte. Sve ćemo da, ja mislim da ćemo sve ovo da precrtamo. Sljedeći je limun za uklanjanje bubuljica. Da. To je baš i zanimljivo. I fleka. Da. Pa da, postoje te neke preporuke, ali to je vrlo, nije zanimljivo, to je vrlo opasno. To zanimljivo je, zanimljiv je trend jer ćemo ga duplo precrtati. Jer delo je zdravo, kao limun delo je zdravo. Delo je zdravo, limunska kiselina, da. Generalno citrusi su prirodan izvor psoralena. Psoraleni to su određene supstance koje dodatno pospešuju osetljivost kože na UV zračenje. Kada stavimo limun na kožu, da li leđa, da li kože lica, pa nekad izbeljujemo kosu, pa onda nam malo ostane na ruci, pa izađemo na sunce, lako može da dođe do ozbiljne, takozvane fototoksične reakcije. Odnosno, imamo ozbiljnu opekotinu, čak nekad i sa bulama, tako da tada ćete završiti kod dermatologa. Da. I tu odmah da pomenemo, naravno, i kantarion, svaki put ga pomenemo, on je isto sva fototoksičan, sva, ali ovi su baš... Da. Da, tako da ne mažite ulja i ne pržite se na suncu. Da, evo, to je sljedeće bilo, sljedeći trend ulja za tamljenje. Pivo za brže dobijanje boje. Obavezno. Znači, tako ćete pospešiti dehidrataciju da, kože. Opekotine. Opekotina je zagarantovana. Brži nastanak bora, fleka, sigurno. Suva koža, stara. Naravno. Odličan trend za, odlično. Za to. Da. Odlično. Ono što ljudi kao mnogo vole su ti homemade šećeri, koje se prave za peeling, da. Kafa, soda bikarbona, ima ono, sve što se može naći u domaćoj radinosti. Da. Pa da, što agresivnije, to bolje. To je uglavnom homemade parola. Ja se ne slažem sa tim. Zaista mislim da u današnje vreme, kada postoje oprobani proizvodi koji su testirani, koji su prošli određenu regulativu, znači mislim da je zaista besmisleno praviti bilo šta homemade. To je moj lični stav i stojim iza toga. Tako da uvek je bolje kupiti nešto što znamo šta radi. Znači, ima određenu aktivnu supstancu i ima neke negujuće dodatne supstance. Pritom to piringovanje kože do besomučnosti generalno i kože lica i tela, nisam pristalica toga. Ja mislim da dosta postoji kao to... A, hemija ne valja. I onda kao neće da uzimaju preparate iz apoteke ili iz neke ono drogerije. Kao, dok je ono, napravljeno kod kuće domaće, to je sigurno dobro. Ili organsko. Organsko, da. To je sad novi trend, a da ljudi promovišu te stvari, ali od toga nastala hemofobija, odnosno strah od hemikalija i kao
ne znam, to će ići u nekom, ide u nekom lošem smjeru, ali evo tu smo mi da razbijemo te mitove pa i da se vratimo na... Da je potrebno pričati o tome i da je potrebno da ljudi slušaju, pa sad, konkretno sad je dermatologija u pitanju, ili farmacija, ili neka druga grana ili medicina i generalno, znači treba slušati ljude koji su se edukovali za tu granu. Godinama, yes. Godinama. I dalje a nisu se edukuju. Pročitali nešto da, na internetu da, ili kaže puno sam čitao. Da, ja to istražujem već godinama, 3 godine, a ti naučni radovi jako je teško da se tumače i to što stoji nešto na PubMed uopšte ne mora da znači da je dobar rad i mislim mora da se uzme milion nekih faktora u obzir, tako da... Mi na doktorskim studijama, znači 3 godine... pošto i tu sam, jel? 3. godina. Svaka čast. Učimo, znači 3 godine učimo kako da tumačimo te različite istraživanja i na koji način da pristupimo analizi i nekim zaključcima. Ne? Tako da to čitao znači, sam godinama i izučao. Da, ti imaš pravo to da kažeš. Ti stvarno imaš pravo. Da. Sljedeći, to si pomenula, pranje lica šamponom. Nećemo ne mogu više, da verujem, da. I to je to. Ne znam, Jovana, si još nešto našla? Pa, da li se ti, Nevena, sećaš? Pa možda pravljenje tih isto seruma, isto u homemade varijanti. Užas. Mislim, sa visokim koncentracijama, ne znam, vitamina C i slično. Koji se razgrađuje pod dejstvom svetla. Interesantno da, pa naravno da nije stabilan, to vi bolje znate da objasnite nego ja, ali generalno da, ti trendovi i od strane influencera i osoba koje nisu baš dovoljno potkovane što se tiče dermatologije, kozmetologije, znači gde se što veća koncentracija, ne znam, seruma vitamina C koristi, i sad naučili su, to je antioksidans pa se koristi za zaštitu od sunca, preko dana? Ne. Znači upravo postoje, znači tačno se zna koje su to koncentracije koje su okej da se koriste preko dana, sve preko toga, znači napravit će hiperpigmentaciju, napravit će melazmu, napravit će problem. Jer naravno te osobe obično nisu edukovane da bi trebalo SPF, odnosno kreme sa zaštitnim faktorom, da nanose dovoljno često, da ne bi došlo do toga. Tako da, da. Ono što takođe mi se čini da neke ljudi rade, pogotovo ako prate onim influencerima na društvenim mrežama koji promovišu kozmetičke proizvode, da koriste milion preparata. Da li ima smisla koristiti jako puno preparata? Ne. Ja uvek volim da kažem, najbolje bi bilo ukoliko neko nema zvanično neki dermatološki problem, da koristi 3 neka preparata. To je neka umivalica, odnosno gel, pena, sad zavisi koji je tip kože, za umivanje, zatim neka hidratantna krema i SPF. To je moj stav. E sad... Ja sam neko ko jako voli serume, ko voli peelinge, ko voli maske. To je sve u redu. Ako znate kako da koristite. Zato je, čak i ako nemate zvanično neki dermatološki problem, uvek zgodnije otići na dermatološki pregled i na taj način uštedeti sebi novac, a da ne isprobavamo sve ono što smo videli kod jednog, drugog, petog, jel tako, na društvenim mrežama, jer mnogo više novca ćete na taj način izgubiti i pritom napraviti sebi problem koji verovatno niste imali pre toga i ne biste ga imali da niste sve to koristili. Jeste, mislim, ljudi kad pristupaju kozmetici uvek su kao prosto moraš da probaš da vidiš da li ti odgovara i okej, to ima smisla, ali ne moraš probaš sve. Kao. I to je okej, dermatolozi uglavnom imaju od svih, uglavnom... testere. Jeste, brendova tih dermokozmetičkih, dobrih preparata medicinskih imaju testere. I opet na taj način, znači ćete uštediti jer ćete da isprobate 1, 2, 3 testera i nećete bacati pare na nešto što vam krem. Ne odgovara. Da. Da. I da li je, koliko je važno čišćenje lica jednom godišnje, 2 puta godišnje? Naravno, zavisi od tipa i stanja kože. Ali u smislu isto... komedo ekstrakcije, da, čišćenje, da. Profesionalno. Profesionalno. Profesionalna komedo ekstrakcija. Pošto ljudi često vole sami sebi to da ekstrahuju. Suštinski je uvek bolje zaista dopustiti nekom ko je obučen i ko se školovao za to, ponovit ću opet, školovao za to, da profesionalno očisti to lice kako ne bi sa nekom manipulacijom sobstvenom doveli do dodatnih zapaljinskih procesa, odnosno stvaranja fleka.
Tako da, zavisnosti kakva je koža. Znači, to je negde individualno. Osobe koje imaju akne, vrlo često već na mesec dana, kada su pod terapijom posebno, preporučuje se da češće čiste svoje lice na profesionalni način, a druge osobe, to je uglavnom jednom u 2-3 meseca, znači par puta godišnje. Mm-hmm. I to uglavnom ništa agresivno, ukoliko, kažem, ne postoji sad neka problematika, već uglavnom u kombinaciji sa nekim hidratacijskim tretmanima. Ja bih htjela tebe zapravo, Saška, da pitam da li želiš da prodiskutujemo o suplementima, jer i to dosta je nešto što ljudi koriste na svoju ruku kada je pitanju kože. Da, i ono što je razočaravajuće, da ne postoji puno suplemenata koji su dokazani da rade, Nevena time ispravi, dopuni, molim te. Mislim, ne znam šta ti preporučuješ u svojoj praksi jer imaš mnogo više iskustva, ali to kad su naučne istraživanja u pitanju jako malo, a toga je dokazano, sve ostalo spada pod nedokazani, ono kao ok, pratiš pa vidiš da li ti je bolje ili ne, ali uopšte ne postoji, iskreno sad trenutno ne postoji ništa što bi ja rekla ljudima, e, to ti je super za kožu. Meni je, na primjer, zanimljiv kolagen, zato što sam, eto, samo znam, nije, je li tebi zanimljiv ili si protiv? Imam poseban, ne, imam poseban stav vezano za kolagen. Sad ćemo da čujemo, nego samo bukvalno što se naučnih istraživanja tiče, nema. Ne. Znači, nije dokazan efekat, efikasnost. Nešto sada kažemo da možemo, kažemo, je, to je primarni suplement, koristi ga, pomoći ti sigurno. Za zgobove, da. Da. I to ako nakon 3 meseca se ne vidi poboljšanje, to kao možeš da prestaneš da piješ, ali ono što sam primijetila da devojke koje piju to, stvarno, koje ja poznam, stvarno imaju lepu kožu. E sad, to je zajedno sa negom, sa tretmanima, sa ovim, sa onim. Pa tako da bih ja bih to probala čisto ono malo da eksperimentišem sa kolagenom, da pratim kako će se ponašati moja koža. A što se tiče suplementacije, ono što je dokazano je onaj kakao, jedino je dokazan i to je neki mali procenat. Ja sam, ne znam, od 1 do 6% kao poboljšava izgled kože i onda meni ljudi kao, znaš ti šta je 1%, to je ništa. Kao, ja kao što? Pa meni je to baš super. Sasvim dovoljno. Kakao, na primjer, je dokazan da ne, radi. Ne, ti kako ti to rekla, ja svaki doručak, ono, ogromna kašika. Da, super, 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 odlično. Da. 1 do 6% je sasvim dovoljno. Ali onda neki ljudi pišu kao, ma daj, ajde, stavi malo botoksa i 100%. Pa dobro, kad je potreban botoks, da. Zašto da, razumem, razumem. Ali mi je smiješno, znaš kako su me napali. Šta je promovišu za 1% kakao kao. Ne, što se tiče kolagena, tu su vrlo onako kontroverzna priča, kada je koža u pitanju. Ali ono što se zna, to je kada je taj kolagen izdeljen na peptide, odnosno gradivne elemente tog kolagena i aminokiseline, znači daleko veća efikasnost. Tako da uzimanje aminokiselina ima smisla za sintezu našeg kolagena. Super. Isto tako kada, jel, za ljude koji se bave estetskom medicinom ili su konzumenti estetske medicine, znači značajno je da kada god radimo neke tretmane koji podrazumevaju stimulaciju stvaranja novog, znači kolagen, stimulaciju stvaranja novog kolagena, uvek je zgodno da upravo dajemo suplementaciju u vidu aminokiselina, peros, znači kao tableta, ili da dodatno, na primjer, radimo laser i da onda injektujemo takođe aminokiseline. Zašto? Zato što našim fibroblastima, znači ćelijama koje će da stvore nov kolagen, bukvalno dajemo cigle, ja to volim da zovem cigle, znači gradivne elemente od kojih će nastati nov kolagen. Šta da tražimo u apoteci? Kakav je to suplement? Nema kod nas. Ima u Italiji i preskup je. Da. Dobro, ništa, onda ćemo da izgovori kolagen. Šta da radimo? Kolagen i kakao za sad za naše tržište i onaj suplement koji ja u svakoj epizodi pominjem, onaj, si zapamtila, polipodium leukotomos. Znači, suplement, taj je dokazan. Heliocare, da. Dokazan, ja smiješ, da, slobodno, da, mislim. Da. To je jedini sad kod nas na tržištu koji postoji, onaj protiv, to je za zaštitu od sunca, koji ne mora nešto mnogo ranije da se pije, nego pre 24 sata pre izlaganja suncu, naročito pogodan za osobe koje imaju alergiju na sunce, a i generalno za sve. Ta je dokazan i to mi je kao, ja se razočaram što je samo malo. Što tako, je to dokaz. Da, što samo je tako uzak izbor suplemenata, ali dobro, eto što kažeš, izbalansirana ishrana i tekako utiče na izgled kože. Tako da, i kose i noktiju. Tako je. Da, mene uvek suštinski negde to može isto da bude neki zaključak, da je jako bitna ta odgovornost pacijenata prema svom zdravlju.
i prema izgledu svoje, na primjer, kose, kože, noktiju i tako dalje, jer često se dešava, na primjer, da dođe osoba jako nezadovoljna, na primjer, proredila joj se kosa, kad pitaš kako se hrani, kako, ovaj, koje su životne navike, dođemo do toga da se meso ne jede, da se voće i povrće također ne baš previše. Šta jede? Ovaj, šta jede? Ugljeni hidrati. Aha. To je vrlo često, posebno kod da, mlađih ženskih pite. Osoba. Da. I naravno tu je obično, jel, 20 do 40 cigareta dnevno. I onda kaže nezadovoljna je jer kosa opada. A onda ti kažeš zašto onda će da promeni dermatologa? Verovatno. Znači, jako je bitno da znamo šta rade ti nikotinski receptori, ali ta nikotin koji se veze, šta će se desiti sa krvnim sudovima koji ishranjuju tu dlaku i tako dalje. Tako da jedno je ono što može dermatolog ili farmaceut ili neko ko leči, a drugo je ono što je do samog pacijenta. Znači, ta očekivanja isto treba da budu i odgovornost treba da bude obostrana. A da li, kada im kažeš, da li, mislim, skreneš pažnju, naravno, da li pacijenti primene to? Mislim, znam da ti imaš nas dugogodišnje pacijente i mi neki primenjujemo sve što nam kažeš, ali znam da se ljudi jako često ljute kad im se na nešto ukaže i kao, ma nije, kako je moja baba to, pa ništa joj nije bilo. Pa ljute se, ali ja kažem. Ja da. Uvek kažem, smatram da je to moja odgovornost kao lekara. E sad, šta će oni sa time da urade, to je na njima. Kažem, neki... Ili će da na neki način bacaju pare po meni na ili suplemente, posebno na biotin, koji im neće pomoći za rast kose preterano, jer naravno ne postoje studije koje potvrđuju da je biotin značajan za pospešivanje rasta kose, ili na neke tretmane, procedure i tako dalje, a suštinski samo neke životne navike da promene imali mnogo veći značaj za taj rast kose nego... Da, mora od samih osnova da se krene, jer ovako samo se ili se zamaskira ili se ništa ne desi, samo se baci pare. I kaže mi, neko promeni dermatologa, neko ostane, pa neko traga kao za nekim koji će dati magični napitak. Moji često, konkretno kada je kosa u pitanju, uopšte ne shvataju da treba da idu kod dermatologa. Tako da vrlo često ti pacijenti uopšte se ne leče, nego rade određene procedure kod osoba koje nisu dovoljno edukovane za... Kod nadri lekara. Volim to da kažem. Da li si možda primetila da ljudi imaju predrasud ili bojazan da idu kod dermatologa? Mislim, pored toga što ne razumeju šta sve potpada pod oblast. Generalno, da. Kod nas, u našoj zemlji, generalno ljudi ne vole da idu kod lekara, ne samo kod dermatologa. Ali s obzirom da je koža nešto što se vidi, tako da to onako deluje zastrašujuće, sad će neko da analizira svaku poru na našoj koži, tako da i naravno boje se melanoma. Znači, boje se melanoma, ali nedovoljno da bi redovno dolazili na pregled, već u smislu da ne dođu, da im se ne bi otkrilo tako nešto. Da. I ko češće dolazi? Pretpostavljam da znam odgovor, ali možda me iznenadiš, muškarci ili žene? Za pregled mladeže ili generalno, kod dermatologa? Da. Kod dermatologa žene uglavnom. A da li dolaze više mlađi ili stariji ljudi? Pa srednjih godina negde, najčešće. Ali malo pre smo pričali o kosi i čini mi se da muškarci imaju više problem sa opadanjem kose, tako da evo možda čisto ono kao da se napomene da je vreme, ako već imaju tih problema, da vreme dođu kod dermatologa. Pa imaju češći problem, ali su oni nekako vrlo, uglavnom okej sa tim. I to mi je super, ali znam da se neki baš opterete. Pa dobro, moraju i oni nečem da se optereti. Da, ali ja to da stavio kome da se obrate. Kome da se obrate to. Pa naravno, da. Tu je na jer stvarno može da pomogne. Na prvom mestu dermatolog, znači tu je terapija, znači od minoksidila, koji već sad postoji godinama kao oproban lek i znamo što radi, preko blokatora androgena i tako dalje. Tako da imamo sad raznu terapiju koju možemo i da pijemo ili lokalno da primenjujemo. Tako da nije to sad izgubljeno, jel? Nije sve izgubljen slučaj. Znači, samo je bitno da se jave na vreme pre nego što se ti folikuli, dlake, iscrpe. To, pošto znači, mi se čini da oni misle kad jednom to, da, kad dođe do tog nekog krajnjeg stadijuma, ali kad krene u početku da mogu to da spreče ako žele, naravno, da poboljšaju takođe brada, brada im je najvažnije. Ali tu je uvijek i presađivanje kose. U krajnjem slučaju tu je i presađivanje kose s tim što je to procedura koja je mnogo zahtevnija i hiruška procedura koja iziskuje i više novca i vremena i tako dalje.
E sad, šta ljudi treba da izbjegavaju kada je u pitanju održavanje svoje što zdravije kože, a i kose i noktiju? Kao, za početak, solariju. Za početak solarijum, to smo. Prekomerno sunčanje u svakom slučaju. A zatim interesantno je da često se dešava da žene ne uklanjaju na primjer šminku svako veče, što onako zvuči neverovatno, pored svih preparata koje imamo i za uklanjanje šminke, pa tako odlaze na spavanje sa ili nedovoljno uklonjenom šminkom ili sa kompletnom šminkom. Zatim uklanjanje šminke, na primjer, vlažnim aramicama, to onako posebno neki trend koji se meni ne sviđa, jer dodatno sve one supstance koje mogu da budu agresivne iz tih maramica i ta mehaničko, znači trljanje kože, posebno u regiju kočiju, može dodatno da pospeše starenje takve kože. I naravno nastanak akni koji usled nedovoljno očišćene kože mogu nastati. Tako da to je to. A dalje... Ceđenje bubuljica. Ceđenje bubuljica, da. Znači, mi imamo naziv čak za to kod osoba koje nemaju zvanično akne, nemaju neki veliki, nemaju nikakav problem, ali vole uveličavajuće ogledalo i manipulaciju na svojoj koži, znači da sami čiste, cede i tako dalje. Znači, to se zovu akne ekskorije. Nešto su češće vidljivi kod mlađih žena koje su onako malo i nervoznije i tako dalje. Mislim, svako to od nas nekad radi, ali generalno to je neka praksa koju bi trebalo izbjegavati. Zašto ne treba cediti bubuljice? Pa zato što ćemo bukvalno dovesti do još veće upale. I sve ono što si na početku, onaj celu strukturu ćemo poremetiti, onda će ona bakterija da nabuja i tako dalje. I bukvalno će nakon toga i kad prođe ta upala da ostane fleka. Znači, mi to zovemo postinflamatorna hiperpigmentacija sa kojom ćete mnogo više da se mučite i borite nego da ste jednostavno pustili. Da prođe. Da prođe. Stavili kaladon. A dalje, šta mi pada na pamet, korišćenje nekih pogrešnih kombinacija. Dobro. To korišćenje prevelike količine tih aktivnih supstanci, to si već pominjala. Šta još? Pa ja generalno da, ne volim znači kombinovanje. Danas nažalost nažalost i na sreću, postoje u slobodnoj prodaji zaista veliki broj preparata koji imaju neke koncentracije aktivnih supstanci koje nekako ne bi trebalo da se nađu tek tako u slobodnoj prodaji. Ili bi ta osoba nekako trebala da prođe određenu edukaciju da bi znala da, ne znam, te kiseline, AHA, BHA, ne bi trebalo tek tako kombinovati sa retinolom. Da taj vitamin C u visokoj koncentraciji i niacinamid u visokoj koncentraciji ne bi trebalo kombinovati itd. Tako da više volim gotove preparate koji mogu imati i nižu koncentraciju aktivnih supstanci koje sinergistički, znači zajedničkim dejstvom, deluju na određenu problematiku, na primjer sad za ove hiperpigmentacije ili ne znam melazmu i tako dalje, imamo pigment bioserum koji ima azelaičnu u niskom procentu kiselinu, znači vitamin C u niskom procentu, vitamin E, niacinamid, sve to kad iskombinujemo, mi dobijemo preparat koji možemo svakodnevno koristimo i ujutru i uveče. Koristimo ga kako je propisano, znamo koje su koncentracije i znamo da su to sigurne koncentracije i za početnika i za nekog ko je već napredniji u svojoj nezi. Sad je baš bila aferica sa retinolom. Da. Nešto su doneli neki zakon da će zabraniti, onda su se svi uspaničili, ali da će zabraniti te visoke koncentracije. Ili, što je sasvim okej. Okay. Sasvim okej. Okay. I da će onda bilo kao ja, ukinuće nam retinol, neće, samo će biti te koncentracije koje svako može da koristi, pa čak i ako pogrešno koristi, neće biti tolika drama. Ali zašto se to desilo? Zato što ne znam kako se zove onaj retinol što je bio u slobodnoj prodaji sa ogromnom količinom, koncentracijom retinola. Neka tubica onako izgleda apotekarski. A3, 1, 3. Tako, recimo. Ili 2, tako nešto. I onda su krenuli influenceri da promovišu to i ja mislim da je to bio, da je to nestalo brzinom svetlosti i da su ljudi onda imali neželjene efekte od primjene retinola jer je to prevelika koncentracija, on se uvodi polako, sad to smo, već smo pričali o tome, ali... Ne, možda nije zgorak da objasnimo sad kad već pričamo o tome. Može. Ako neko koristi retinol ili planira da koristi, da li bi nam možda objasnila kako bi trebalo? Može. Hoćeš ti, Nevena, mislim ti si nam sad ovde da ne moram i ja, ali mogu ja. I šta je uopšte retinol, mislim? Da, to su sve derivati vitamina A.
Znači, aktivne supstance koje mogu biti znači, u višoj koncentraciji i, kažem, neke druge, znači ne retinol, nego neke druge supstance kao što, na primjer, tretinoin, koje su dosta potentnije, znači mnogo, mnogo značajnije i kad se radi o anti-agingu, opet je pametnije otići kod dermatologa da dobijete tretinoin, da ne bacate, ali da ne dajete uvek novac na neke preparate za koje mislite, o koje očekujete ne znam kakav rezultat. Tako da, generalno sve što je derivat vitamina A, znači retinol, adapalen, tretinoin i tako dalje, bi trebalo uvek postepeno uvoditi. Znači od nižih koncentracija ka višim, znači 3 puta nedeljno ili na drugo veče, zavisnosti već od kože, to uglavnom dermatolog proceni, ako želite malo brže jel, da uvedete taj retinol i postoje znači, koncentracije koje možemo bezbedno koristiti i leti ako smo prilagodili svoju kožu i obavezno koristimo SPF da ne bi došlo do opet preosjetljivosti na sunce. Ja sam skoro, izvinjavam se, skoro sam imala ovaj poziv gde sam ja preporučila jednu stvarno odličnu kremu sa retinolom. Žena mi je poslala sliku, rekla je da je imala reakciju na tu kremu. Ispostavilo se, naravno krema ima i vitamin C i retinol i vitamine i tako dalje, i niacinamid, i otišle u solariju sa tom kremom. Naravno da nije problem u kremi, znači problem je ako ne shvatate da to su supstance koje su fotosenzitivne. Da, i uz koje ako se namaže ta krema, mora da se maže krema sa zaštitnim faktorom. Jeste. Mora. Jeste. U suprotnom bolje onda da ne mažu. Naravno. Ako već ne žele SPF, onda bez anti-age. To je samo disclaimer. SPF, sun protection factor ili zaštitni faktor od sunca. Ali kad smo još to kod šta ne treba raditi, meni pada na pamet agresivne kupke. I uvijek se setim, na primjer, oni mimovi kad devojka treba da prespava kod momka i ulazi kod njega u kadol, u tuš kabinu, ona stoje tipa Feri. Suđer i domestos. Ili Feri. I kao panični napad. To. Pa ne, što se tiče bilo čega što je agresivno ovaj, za negu kože, ja to ne podržavam. Znači, malo pre smo spomenuli malo agresivnije peelinge. Kožu treba ostaviti da negde ona sama nađe svoj balans. Znači, retko mi se dešava, ali mi se dešava da uđe osoba koja ima prelepu kožu i sad, naravno, tu sad popunjava jedan upitnik šta ona koristi i napiše, sad moram da kažem brand, Nivea ili Bekutan. Znači, krema koja je u ovako širokoj ovaj, prodaji, jel, koriste svi za razne stvari i tako dalje. I kaže, pa ja sam došla da ja vidim šta biste vi mogli da mi preporučite. Ja kažem, ništa. Samo nastavi to. Što, zašto? Ona je pronašla neki svoj balans. Tako da, isto tako sa tim kupkama, znači, mi znamo sad svi, već smo negde, jel, upoznati da postoje te neke medicinske uljane kupke. Znači, postoje kupke koje ne moraju da pene, da. Koje ne mirišu nešto prelepo, ovaj, ali koje dok se kupamo i čistimo tu kožu, ujedno je negujemo. Tako da uvek sam pristalica, bez obzira da li imate atopijski dermatitis, odnosno suvu kožu praćenu s vrabom i tako dalje, da se koriste ove vrste kupke. Da, mnogo lepša koža. Posle toga nema onog zatezanja, svraba i... Peckanja. Da. Ono, kao pričali smo šta ne treba raditi i sad da zaključimo sa šta treba raditi. Da, samo kod šta ne treba raditi za terapiju. Nećemo sad detaljno ulaziti u lekove jer je veoma šarenolik repertoar lekova koji se koristi za dermatološke probleme, ali generalno... Kako tako? Pa ljudi uglavnom misle da to su 2 kremice. Ja kupila sam knjigu iz farmakologije. Bukvalno najkomplikovanija je ta... mislim, nije najkomplikovanija, ali najviše lekova ima u toj sekciji. Baš piše kao čak nisu ni nabrali sve, kao ne morate da učite, to će dermatolog da propisuje. Ali ako slušaš doktor Hausa, kaže, ono što je vlažno treba posušiti, ono što je suvo treba da postane vlažnije. To je suština dermatološke terapije. Malo se šalim, ali nije daleko. Za neke stvari nije daleko od istine. Mislim, stvari treba nekde pojednostaviti, ali ne previše. Terapija koja često se za neke dermatoze koristi jeste kortikosteroidna lokalna terapija.
I to je nekako nešto što mi svi volimo da edukujemo pacijente, da jer svako od nas, znači da ne koriste tek tako i da ne koriste nekontrolisano. Svako od nas, ne znam kako, u zemlji Srbiji ima u svojoj kući neki sinoderm. To je vrlo potentan kortikosteroidni preparat, ali to valjda deluje onako da je u tubici neka kremica, pa ne deluje nekako opasno, tako da se taj, na primjer, sinoderm ili ne znam, neki drugi lekovi u vidu kortikosteroida koriste za razne stvari i kad znaju i kad ne znaju ljudi šta je u pitanju. I onda, naravno, imamo ljude koji su zaplašeni kortikosteroidima i koji znaju sad za te neke neželjene reakcije, jer su nekontrolisano koristili na način kako ne treba i onda su zaplašeni, onda i kad treba da koriste, ne žele da koriste. A da li bi nam objasnila šta su kortikosteroidi i koji su to neki neželjeni efekti kojih se ljudi plaše, do kojih dolazi naravno usled nepravilne primjene, a ne ono kad se koriste pravilno? Da. Znači, kortikosteroidni preparati koji mi koristimo u dermatologiji pre svega imaju taj antiinflamatorni efekt. To je ono što mi najčešće želimo da negde postignemo. Znači da smanjimo upalu na mestu gde primjenjujemo. E sad, jako je bitno da posebno za lečenje nekih dermatoza to primjenjujemo po određenoj šemi. Kako ne bismo doveli do, ne znam, prevelikog crvenila, istanjenja kože, čak nastanka steroidnih akni. Znači, jednostavno, ako se primenjuje onako kako treba i prestaje sa upotrebom, onako kako je dermatolog propisao, mi nećemo imati nikakvo neželjeno dejstvo, niti reakciju na koži. Ukoliko, na primjer, mažemo na čitavu površinu kože ili veliku površinu kože odjednom, što je takođe nedopustivo, mi možemo čak i sistemske neželjene efekte kortikosteroida da imamo. Da, odnosno da utiču na unutrašnje organe. Na unutrašnje organe, da. Ali nekako mi se čini da, ja sam pričala o tome i kao da se sve svaljuje na pacijenta, kao ako ti se desi neželjeni efekat, ti si kriv. I onda su mi se javljali neki ljudi koji su rekli da su pratili uputstva i naravno tu postoji i onaj moment da li si razumeo sva uputstva, to što si pričala, postoji šema kako se to sve primenjuje. I onda sam došla do nekog saznanja da postoji sindrom koji je potpuno drugačiji od ovih običnih neželjenih efekata, kao sindrom crvene kože ili onaj TSV koji nastaje kao kada se naglo prestane s upotrebom kortikosteroida i to. Nekad je zbog nepravilne upotrebe, ali nekad se dešava da kod jako malog, to je jako mali broj pacijenata, se desi to i nakon pravilne upotrebe. Ali to ne znači da ne treba ljudi da koriste kortikosteroide, jer postoje i udruženja za to, zato što ljudi koji dobiju taj sindrom stvarno se osjećaju onako, mislim da je jako teško stanje, ali kažem, to je jako mali broj pacijenata i ne znam šta je, da li je to, ko je kriv, mislim, da li nerazumevanje između lekara i pacijenta, da li je samo jednostavno organizam takav da se jednostavno desi. Ali ono što sam ja vidjela, to je da uglavnom pacijenti retko na preporuku lekara, uglavnom to onda nisu dermatolozi, za dermatoze koje ne bi trebalo da se leče kortikosteroidnim preparatima, oni koriste. I onda dođe do prividnog poboljšanja, a onda po prestanku dođe do ogromnog pogoršanja, takozvani rebound fenomen. Znači, gde, i sad čak sam i ja pričala o tome, znači da je to, postoje dermatoze koje se nikad ne leče kortikosteroidima, to su akne, rozacea, gljivična oboljenja, što ljudi nekako, ne znam, i dan danas... Da, čim ide promenu na koži, ide kortikosteroid. To ljudi sami mogu da nabave, uđeš u apoteku, kupiš. I onda imamo gljivičnu infekciju koja je rezistentna, koja se gaji na koži, doslovno gaji, mesecima, jer namaže se kortikosteroidni preparat, ona nestane, čim se ponovo pojavi, opet se namaže, ona nestane, pa se širi i tako dalje. I danas imamo stvarno veliki problem sa rezistentnim gljivičnim oboljenjima kože. I čini mi se kod beba da se često kortikosteroidi nekad opravdano, nekad neopravdano koriste. To kad se čim se nešto pojavi, u strahu roditelji to namažu i onda možda tako krene sa tom hroničnom upotrebom, možda kad nije bilo potrebe. I mislim da tako postoji nekih 300 faktora koji mogu da utiču na taj strah od kortikosteroida. Ali eto, kad je, postoji. Do duše, da, ja češće srećem zaplašene roditelje koji ne žele da primene niske koncentracije kortikosteroida onda kada je neophodno. Kada je neophodno, da. Zato je bitno sa dermatologom to
to savjetovanje sa dermatologom, jer ako krene, rekao mi ovaj, rekao mi onaj, onda može stvarno da nastane ovaj problem. Da. Mislim, ili ovi blaži neželjni efekti. Odgovorna upotreba terapije u savjetovanje sa dobrim stručnim licem. Baš tako. Ne, kortikosteroidi su stvarno nezgodni zato što ono, lako reše problem, brzo deluju, ono, sve što, a po, ono, potok vas nešto svrbi, to ono, smara, tako da, ali je problem je prosto, ne može da se koristi bez da lekar to prati sa vama. Da. Ali dobro, dosta strašnih tema, ajde da pričamo nešto šta ljudi treba da rade. Koje su neka jednostavna pravila da ljudima koža, kosa, nokti budu što zdraviji ili da mogu da ih očuvaju što više kako bi se što manje suočavali sa svim ovim traumatičnim iskusima koje smo pomenule danas. Pa pre svega zdrava ishrana, dobar san, verovali ili ne, jer kad imamo dobar san, onda imamo dovoljno melatonina, dovoljno serotonina, nemamo potrebe za unošenjem junk fooda. Istina. Ele, mi imamo dobru kožu. Tako da, i neki pozitivan, zdrav pristup svemu, životu. Znači, bez previše komplikovanja, to uključuje i ovu negu. Znači, možemo, nismo spomenuli pomade akne, koje nastaju od pretrpavanja kože sa mnoštvom tih proizvoda, da se začepe po pore i tako dalje. Tako da bukvalno akne prouzrokovane gomilom proizvoda koje se u isto vrijeme stavljaju na kožu. Tako da to je negde šta treba raditi, znači imati neki jednostavan pristup svemu. Između ostalog i nezi kože. Kreme sa zaštitnim faktorom. Da, to kreme sa zaštitnim ptičice. Faktorom, nadam se da... Nema potrebe da ponavljamo. Zaista, makar žene koje danas imaju toliko izbora, tonirana krema sa faktorom 50, mogu da koriste preko cele godine umjesto pudera. Tako da, mislim da je to zaista nešto što je danas trebalo bi svi da znaju.